5 minuto aqui. Oh, um monte de pistolinha. Boa coisa. É. É, Sato, você mandou bem nisso, Cooper. Godinama smo čekali, čekali i dočekali smo. Ipak je bio ovaj naš predsjednik države pošten, iskren. Ono što je obećao, sve je ispunio. Eto, najzad smo dobili ulicu. Hvala. Hvala prvo predsjedniku, hvala vladi, hvala i našim gostima. I Vučiću. Novaković stanuje. Koliko imate godina? 91. I evo šta ste doživjeli, da se ulica uradi, je li tako? Odlično. Tako i treba. Kako ste do sada prolazili, je li bilo teško ulicom da se prođe? Bilo je teško. Sada je mnogo bolje, tako? Odlično. Pre svega da vam se zahvalim na današnjem gostoprimstvu. Nećemo da se vraćamo u prošlost, Nada je to sve lepo ispričala. Ja ću da vam pričam šta ćemo u budućnosti da radimo. Znači, cilj nam je da svaka ulica u gradu izgleda ovako. Znači, vi ste dugo čekali i, ajde da kažem, dočekali ste taj dan i nama je pre svega to bitno zbog i komunikacije sa gradom i zbog groblja i zbog, da kažem, ljudi koji žive ovde u ovom delu grada. Veliki broj meštana ovde živi, godinama se mučila muka sa ulicom, tako da vidite sami da je uloženo negde oko 25 miliona dinara, dobili ste, ajde da kažem, jednu od najlepših ulica trenutno u gradu. Mi ćemo i dalje da radimo, planiramo znači sledeće godine da sprovedemo do kraja sledeće godine, to nam je cilj, da probamo da sprovedemo znači i vodu i kanalizaciju, da ove poprečne ulice to dobiju, jer to jeste cilj. Znači, pre svega, šta će vam ulica ako nemate vodovod i kanalizaciju? To je nešto što je osnovno za život. Tako da, eto, još jedan put hvala svima. Hoću da vam kažem da su ovo zaista sredstva koje je dala država, znači upornošću i vas kao meštana ove ulice, a i same Nade jeste pisala nekoliko puta. Predsednik je imao razumevanja i mogu da vam kažem da je ovo jedan od dva naloga koji je rađen, koji je dobijan za vreme korone. Tako da, eto, opet kažem, znači, sredstva su opredeljene od strane države, hvala predsedniku Vučiću na tome, sigurno da ovo nije kraj, radit ćemo i dalje. Tako da, evo, još jedan put svima vama želim dobro zdravlje i mnogo mi je drago da imamo danas i, znači, gospodina od 91. godine, da imamo bebu od mesec dana. Ja ovim mlađima želim da poručim da bude što više dece u ovoj ulici, da ih je što više na ulici da se igraju. Mi ćemo obezbediti da pre svega ova ulica bude bezbedna u narednom periodu. O tome ćemo da pričamo. Tako da, eto, još jedan put vam svima hvala.